Pa brate, ako je mrtav. Pičku materin. Au, brat. Nema šanse da izvučemo ovu patiku, brat. Povuci ruku, mane. Treba sam dozvati da ostavio, brat. Jedi po. Znači, ne, ne. Šepem ti sunce. I evo nas na Tisi, malo smo okasnili. Kolega Rančovilja. Bistro. Bistro, bistro. Kolega Strahinjo. Samo bistro. Samo bistro. Samo ozbiljno. Samo jako, samo jako. Samo jako. Ajde da vidimo da li će padne neki šaran ili bar peš. Baš je lepo. Vreme samo peš. Čuo se samo kratko brboć. Ili brboć? Pačice moje. Tu je. Bravo. Ja vidim, znaš kako je ti bio dole, okrenuo glavu da spustiš ovo. Znaš kako je izlupo. Sipa nešto vam. Peš? Nije, nije. Bela. Vidio sam je ovdje bila na obali. Nek ide, nek raste. Jedan ti ništa, joj ako neće da upetaš, brate, daj ga me. Druže? E, vidiš ti to strahinja, brate, da vidim, ne pravda. Kakav čovek, ej. Ništa, tu je, brate. Lako ćemo mi da se ovaj džoramo, brate. E, sad treba izaći iz mulja.
A tamo što mi žena opravila patike je penti sunce. Dosta je opala voda, majkom. Ja vidim riba. Konačno riba, je. Šta je ovo, brat? Šta? Šivar? Nije, brat. Bucov, brat. Bucov, da. Kako si uspio bucova do tebe? Hvala, brate, Rančiću. Mane, radi ti drugi štap. Koji drugi štap, brat? Koji drugi štap, brat? Pa drugi, brat. Na ulicu. Možda dođe ajko. Ega, bucko. Evo, porugavanje. Sitno, ali dinamitno. I šta je to sad, jesko? Ne, deverika. O, krenula deverika. No, na vagu. Si vidio deverika krenula? Jesi li vidio? E pa, to znači samo jedno. Znate šta? Krenula riba. Gdje je krenula? U život. Uf, ova se zakačela, ne bi otpala nikada. Eto, ja imam rebu ovdje. Evo je, jedna mala tiska. Ajde, poribljavanje. Ne, imam, brate. Ja još gledam, brate, radi, radi, reku. Zato ti pitao prvi put da se odbira. Ti drmucaš, brate, ide. Ne znam, zabacivati ovdje. Gove krošnje. Može samo pravo. Samo pravo? Bravo, bravo. Sad ću da te pecam usta, te jebem, ne mogu više te gledati. Sad ću da izvučem bucka od metar, bre. Paži sad. Jeste si jebalo me pivo, jebem ti pivo. Ja gledam da ga spustim, brate, ali... Čekaj, možda tu. Gle, sad mi drugi rek. Ne, jel. Ribice samo da vidim, evo. Daj mrevnice, evo. Daj mi ovo. Moj se podigne slobodno, brate. No, nije nikdo. Nije, bucov? Bucov, da. Kako bucov, evo. Eto, traže si bucočića, dobio si ga. Znam, ali kako ide na crvića? Pa, dešava se, brate. Samo ovo spodure. Ako idem ovo... Bez, ja sam nama bilo dozvoljeno, fazom 21 kilo sam imao. Ja sam bio na... Kad smo išli na tamo, sam bio fazom na 18, brate. Vratio sam se s 28. Čekaj, bre. Kila. Vidi ti ovo, Knežević, on tu čuti i vadi ribu, brate. Ha, druže, što se zjebate, brate. Mrena! E. Vidi stvarno brenicu. Evo.
Navačka brena. Neživić i nešto peva, bre. U kom smeru ide ovo tisa? Na levo ili na desno? Levo. Levije? Na ovamo. Branica. Mešano meso danas samo. Šta si im radio? Druže. Koliki ti je da prostiš? Tu je 80. Taman. Mnogo. Koliko? Jel ga obmotavaš oko ruke, oko noge? Šta si izvuk u granu? Zamaraj. Jako teško pecanje, sparno, voda se povukla, ne može da se priđe. Ali dobro griblo, što ne sprečava. Ali... Što teo da kažeš, aj, Kristi. Ne, to sam htio da vi dodate samo. Opet kapitalac. Idemo. Evo ovako, kratak update sa tise. Situacija je dosta komplikovana. Voda je opala. Riba se sporadično javlja. Doduše na ovaj štap ovdje. Na ova ovamo dva štapa. Ona su tu zapravo zbog kadra, jebiga. Ovako, ovi štapovi su tu zbog kadra. Ovdje može da se bude, da bude neko dešavanje. Ali je dosta, dosta teško vrijeme. Igra, brate, u vrhu. Za sad samo sitna bela, mešano meso. Tu je osim ako nije. Ajde, spadni, spadni. Ko vika? Daj, dvojite. Ej, jesam, da, da. Aha. Dobro, ako bude nekih promjena, obavestite me slobodno. Hvala puno. Vidimo se prijatno. Šta je, lepak? Lepak. Ivo? A nema. Živi bili. Aj živali je. Aj živali, ja ću popim pivo, jebaš. Onako me boli glava. Nek ide život. Evo, to je zajebano blato. Jedno se čisti.
Pa Brenica onda. Pa ne mora da znaš, možda je. Peš. Op, op, op. Brera, a? Moraš da je voziš ovdje. Pa pokušam, bro. E, okej. Mora da je mrenal. Pa čim se vraća ovako. Jeste vrena, čim se vraća. Nije, brat. Buco. Al' dobar. Jeste. Ja sam vidio da se kreca bucom na crva i jebemo mati. Ima tako malo uvicu, bravo. Dobar. Butko, butko. Dobar, butko. Dobar, dobar. Ujebem ti sunce, ne mogu potiku, odlepim u ovog blata. Još neko. On izbacio, brak. Iškinuo. Šta je bilo? Izbacio mi ovo iz usta. Ne sviđa mu se. Evo ga, mali. Butkić. Ajde, mali. Ajde. Da, zakačen je levi, sad i desni. Možda neće, ali vidim. Kako ne? Češ ja da vozim. A pa dobro. Evo je ovaj mrena izgled. Joj. Ne manji nego ovaj. Ali je dobar, bro. Jer. Fije, evo te, ko bi rekao da ide na crva. Još jedan bucko, na crvića. Strale kadar nevera. Više sam uhvatio na feeder nego na varlicu. Ovo prilike. To je to za danas. Pakovanje. Sve u svemu, moglo je biti i bolje, ali nije loše.